Vrućemili i ovdje imaš vodicu. Evo ti ovdje vodice. Vodice da piješ. I znaš da budeš dobar. Je li jasno? Ko? Šta je bilo? Šta radi vole, šta? Jel, šta radi vole, šta radi vole? Ludilo je. Ovo je frizura zvana, bio sam u selu. E, a ovo sam mogao da vam pokazam. Ovo je neki pokazam za ovdje pokazam. Provadio sam se ništa, ne čujem u vozu kad pričam. Inače, vozi na vreme. Na vreme je vozić. Vidimo kilometri. 1483. Kuca, ali vidite da ima malo granule, znači da su jeli, sve ću da im sipam granule, da im zamenim vodu, pa da će doći da jedu, ne kažu. Evo, promijenio sam im vodu, granule sam im dopunio, pa nek jedu kad budu gosti. Pa dezi bre, jeli, pa dezi Miko, dođi, pa dođi mršavice, evo dođi vamo da vidiš šta sam ti dao, dođi, dođi mili. Dođi da vidiš. Evo ovdje puno. Vidi, vidi, imaš puno da ručeš ti. Puno imaš da ručeš. Puno. Ručemili i ovdje imaš vodicu. Evo ti ovdje vodicu. Vodice da piješ. I znaš da budeš dobar. Je li jasno? Eto, imaš puno granulica i ruče. Ruče, ruče, ruče. Ruče, ruče, ruče. Ruče, mili. Ajde. Imaš puno tu da ručeš i ruče. Eto, da naučiš da budeš tu. Ajde, budi dobar. Ajde. Prva brzina. Joj, vidjeli ste, tu je crna kuca. Dobro, ima da jede, ima vode, valjda će neku domiti kad malo poraste. Kad se malo popravi, kad bude bila malo lepša. Neka je. Izlaze ljudi iz voza, ulaze, koliko tu ljudi prođe, valjda će neko udomiti. Gdje si? Pa gdje si jedna mačka? Gdje si jedan male? Op, pazi, pazi, pa pomeraj se čoveče. Pomeraj se, udarih te kombilo, jedna mala kobilice. Ti si jedna mala kobilica. Ništa se bre ne čuvaš, čoveče, Boži. Ništa se ne čuvaš. Moraš malo i ti da se čuvaš, brate. I od kućića, i od svega. Znači, ne mogu ja da ti sad ču... Enesta radi. Ajde, mrdaj, mačko. Mrdaj da puštamo drugare. Ajde, beži. Vidi je. Beži, pregazit ću te. Ajde. Ajde, moram njih da pustim, brate. Nemoj samo ti. A vi sačekajte malo i idemo odmah napolje. Samo sačekajte. Up. Malo vulu ovo. Gde ste, kravice? Gde si, milice kravice? Gde si, larice kravice? A? Šta radite? Ručkite travice. Sutra Igor kosi. Još danas trava u vašem gradu. Sutra Igor kosi po 50 stepeni. I bre, Vučko isprska me po faci, brate. Vučko, šta je bilo? Otera Branko. Ali on to izigre. To nije znači da se on svađa. On to izigra. Šta radi vule, šta radi vule, šta radi vule, šta radi vule, šta radi. Ajde,
Ajde, vole, ajde. Ajde, ajde. Ajde, mamone, ajde. To. To. Ajde. Ajde. Šta radi, vole, šta? A? Šta radi, vole? Šta radi, vole? A? Moj tigrasti vole. Sad ga nema, a nema veze da mu dostam ja vode, još vodice da ima njoj, sve je oslovljeno muškom rodu. Evo, ima vodice, ima granulice, ja moram bežim od komaraca. Frizura mi je ludilo, ovo je frizura zvana, bio sam u selu. Ludilo šezenje. Ovo sam mogao da vam pokazam. Dobro, da.